Poštovani slušalci i pratioci Radio Petnica, nalazimo se u mesnoj zajednici Budečelje na radnoj akciji koja je koordinirala, odnosno došla do ideje uz administratora grupe Dobro djelo, koji organizuje više ovih radnih akcija. Došli smo do ideje, odnosno ja sam došao do ideje, da bi mogli i ovde nešto da uradimo. Danas radimo u saradnji sa komunalnim preduzećem Petnica, koje je izašlo u susret sa mašinama, sa gorivom i sa radnicima. Kod nas nije praksa u Sloveniji da se ovako radi akcije, nego imaju firme, rade svoj posao, čiste, krešu i nema potrebe da se prave akcije. Ali pošto je ovde situacija taka kaka jeste, onda malo akcijama, malo firma i posao ide.